I poslednja stvar za lice koju ću vam pokazati, ali nemojte mi se smejati, jeste krema za bore. Mislim da do sada nisam imala ovoliko potrošenih proizvoda što se šminke tiče. Šutnula sam, odnosno gurnula sam prstom puder, osjećam da se sve po tepihu raspršalo. Ovaj baš miriše onako kremasto, pomalo na vanilu, ali ne previše. Ne miriše na vanilu kao ni sa zlatnom orhidejom. Iako nema veze s vezom što ja pričam. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas za vas imam potrošene proizvode. Jedva sam čekala da vam snimam ovaj video. Kesa mi se ne napunila nego prepunila. Vi niste svesni koliko ovdje ima stvari. Jedva čekam da vam pokažem šta se ovdje nalazi, ali prije toga ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal, odnosno da se prijavite, pretplatite šta god vam dole piše, kliknite na ono crveno dugme. A ja ću sada da podelim ove proizvode po nekim kategorijama da bi vama bilo lakše da gledate, ako vas ne zanima sve, da gledate samo deo koji vas zanima. U opisu ćete imati tačnu minutažu, dakle od kog minuta vam je koja kategorija, tako da uživajte u ostatku videa. Prva kategorija bit će nam kosa, s obzirom da imam najmanje proizvode za negu kose. Potrošila sam dva šampona, prvi koji sam potrošila jeste ovaj Lidlov, u pitanju ovaj Cian Sien, već to ne znam da pročitam. Provitamin za oštećenu, čini mi se, kosu, za negu, za oporavak kose. Izgleda ovako ambalaža, dakle s ovim zlatnim, imaju još dve varijante. Ja sam samo ovaj probala i jako mi se svidio. Miriše prelepo na neke voćkice, zaista jako lepo miriše. Uzela sam ga samo zbog cene, bio je čitavih 99 dinara, a ima 300 ml, što je stvarno super cena. Kao što vidite, sve sam potrošila. Šampon je bio stvarno super, nije najbolji na svetu, ali za taj novac je itekako dobar. Tu mi je negde u rangu sa Balenim šamponima, tako da rado bih ga kupila ponovo, tako da imate moje preporuke. Sljedeći šampon jeste Nivein. U pitanju ovaj micelarni, o njemu sam pričala u videu koji sam nedavno snimila, u pitanju video mojih top 5 proizvoda za negu kose. Ostavit ću vam link i karticu gore, odnosno ovdje karticu, da pogledate taj video ukoliko niste. Nisam nešto previše pričala tamo o ovom šamponu, ali sam ga spomenula. Evo ovdje ću vam sada reći nešto više. Dakle, u pitanju micelarni šampon, ja jako volim Nivein šampone za kosu, meni su oni super. I ovaj je bio dobar, ali ipak smatram da ima puno boljih nivejnih šampona. Ovo je bio gelast šampon, jako lepo je prao kosu, ali kao što rekoh, mislim da ima puno boljih nivejnih šampona, tako da ovo bih uzela samo ako bih našla na nekoj dobroj akciji, a sad da potrčim i da kupim ponovo ne, jer kažem ima boljih. Inače je bila jako velika ambalaža od 400 ml. I posljednji proizvod za kosu, također šampon, ali u pitanju je suvi šampon. U pitanju ovaj Balen i prvi put sam sad u životu probala šampon za suvo pranje, nikada nisam koristila. Ovaj šampon je toliko lepo mirisao, znači prelepo. Ovo je neki cvetni miris, ja ne volim previše cvetne mirise, ali ovo je bilo prelepo, stvarno prelepo. Ovo je ovo neko manje pakovanje, kao za torbu, putna verzija od 100 ml. Kažem, prvi put sam sada probala šampon za suvo pranje i svidio mi se, radi posao, ali da li ću kupiti ponovo? Pa ne znam, možda, možda. Ne mogu da kažem ni da hoću ni da neću, možda. Ja sam ranije u svrhe koristila puder za bebe koji mi je stvarno dobar i ništa nije lošije od šampona za suvo pranje. Možda mi je čak i puder za bebe i bolji. Ali ovo malo praktičnije, pogotovo ako idete negdje na putovanje. Mnogo je praktičnije jer nekada, ukoliko niste dovoljno pažljivi, možete cijeli da budete beli od glave do pete kada koristite puder za bebe. Tako da, eto, jedino je to plus. Sljedeća kategorija nam je telo, nega tela, i potrošila sam dve kupke. Prva koju sam potrošila jeste ova Balena sa vanilom i kokosom. Ovo imaju stalno u ponudi, dakle nije limited, već je uvek imaju. Ovo je nešto što je stvarno super, što znate da je već povoljno, da košta 99 dinara, 300 ml, svakako se isplati, svakako vredi probati. Ako volite kokos, vanilu, ovo će vam se sigurno svidjeti. Ja ovo redovno kupujem i uvek volim da imam po neku Balenu kupkicu zato što su dobre, a ova je meni jedna od omiljenih i pritom, kažem, ima je stalno u ponudi, tako da isprobajte. A druga koju sam probala sada po prvi put jeste ova Nivena sa glinom i ovo je prelepo. Toliko dobro miriše, vidite da sam sve iscedila, bukvalno posljednju kap. Ovo tako lepo miriše na limun, savršeno, kao da sam sada napravila limunadu, bukvalno. Prelep miris, prelepo se ponaša na telu, onako je dosta gusto, kremasto, ne neguje možda toliko kožu kao recimo Dove, ali je opet
recimo bolje od Balea, kremasti je dosta, tako da mi se ovo jako svidjelo i mislim da ću nekom prilikom kupiti ponovo. Konkretno preporuke, dakle, za ovu kupku sa ovim zelenim, one dve, imaju još dve, te dve nisam probala, samo ovu i miris je fantastičan, barem pomirišite ako budete išli do neke radnje gde se prodaju Nivea proizvodi, barem pomirišite jer je miris fantastičan. Potrošila sam i jedan losion za telo koji sam isekla, ja inače nemam običaj to da radim, međutim ovo mi se jako svidjelo, tako da sam isekla i potrošila do kraja. U pitanju je losion za telo iz Avona, ovo su oni njihovi sa dodatkom valjda parfema, imaju i parfeme iz iste te linije, tako da možete da koristite u kombinaciji parfem i losion za telo, mislim da bi to bio pun pogodak. Ja sam ovoga puta koristila losion i jako mi se svidio. Oni su onako dosta lagani i ovo mi je bilo idealno u toku leta. Međutim, odlučila sam da sada potrošim, prosto da mi ne stoji do sledećeg leta. Naravno, može se koristiti u toku cele godine, ali je idealno za leto jer nije masno, a opet lepo hidrira kožu. Koža jako brzo upije ovaj losion i ostaje tako mekana, mirišljava naravno. Ovo je bio neki pudirasto-cvetni miris, neka mešavina, ali jako lepo. Tako da preporuke za ovo, ako volite losione, te neke lagane, koje koža jako brzo upije, da možete da se obučete čim namažete losion, onda ovo za vas. Meni je bilo stvarno, stvarno super. Čim sam isekla, znači da je proizvod zaista dobar. Imamo jedan balen proizvod koji nisam ja potrošila jer nisam stigla. Potrošio je Veljko. U pitanju je, nije so, već kao neke kuglice za kupanje, dakle ubaci se u kadu sa mirisom orhideje i vanila. Ovo miriše toliko dobro. Kao neki parfem, ovo je prelepo, prelepo, prelepo. Ja ću ovo definitivno kupiti. Ovo sam inače dobila za rođendan. I nisam stigla da iskoristim, iskoristio je Veljko pošto sam ja dobila pa nisam mogla da punim kadu. Tako da je iskoristio Veljko iako on nema uopšte običaj da puni kadu i da se tako kupa. Kao pretpostavljam većina muškaraca to završi za 5 minuta pod tušem. Međutim, ovo mu se jako svidjelo, miris. Miris je stvarno prelep, tako da iskoristi on, a ja ću definitivno kupiti ovo da isprobam i ja, zato što mi se jako sviđa i kaže da je stvarno super i da lepo oboji vodu. Koristili smo do sada nekoliko puta onu Baleinu su za kupanje, ali kaže da su ove kuglice bolje. Bukvalno su bile neke kuglice u tamno-tamnoj ljubičastoj boji, koliko se sećam. I potrošila sam dva dezodoransa. Prvi je Dav, ovo već znate da volim, Dav original, ne znam šta bih rekla. Da, najviše volim i ovo je stvarno super kada ne znate koji da uzmete, uzmite ovaj original, tako ja ovak radim i to mi je super. I drugi dezodorans jeste ovaj s ovom kuglicom, kako se kaže to, roll-on, jeste. U pitanju je Balea 5 u 1, meni je ovo bilo stvarno odlično. Iako kada sam tek kupila, nisam ništa očekivala, s obzirom da sam čula od nekih devojaka ovde po YouTube-u da im se ne dopada da su im Baleini dezodoransi previše slabi. Ja stvarno nisam neko ko se previše znoji i uzela sam, rekao, ajde, možda ću koristiti recimo u zimskom periodu, međutim ja sam ovo potrošila u toku letnjeg perioda i ovo je meni bilo odlično, stvarno miriše prelepo, onako je neki blag, čist miris, a toliko dobro radi posao, stavim ujutru, celog dana se migna, čak i po onim najvećim vrućinama sam koristila, meni je ovo stvarno super. Ali dakle ovaj 5 u 1, čula sam preporuke i za dezodorans, imaju dakle u spreju. Meni je ovaj bio super, tako da ako želite da probate neki balen, preporuke za ovaj 5 u 1, kakvi su drugi, zaista, zaista ne znam, možda su drugi stvarno blagi, ne znam. Idemo sada na kategoriju lica, odnosno nega lica, da vidite što sam tu potrošila. Dakle, potrošila sam tri maske i prva koju ću vam pokazati jeste ova M Beauty, nju sam sinoć iskoristila. Miriše fino onako na kokos, jako lepo hidrira kožu. Baš mi se svidjelo i ono što mi se posebno svidjelo jeste što je bila toliko lepo natopljena, čak i previše, stvarno, da sam je iskoristila čak dva puta. Nemam običaj da to radim, mislim da sam to do sada samo jednom probala. Iako sam čula da to puno devojaka ovde, gledala sam njihove klipove gde su pričale da ove sheet maske iskoriste čak dva puta. I definitivno ću od sada i ja to praktikovati. Upotrebila sam ovu masku dva puta i apsolutno ništa joj nije falilo. Bila je super natopljena i prvi i drugi put kada sam je koristila. Dakle, na čisto lice, čistim rukama stavite masku. Kada prođe 15-20 minuta, skinete je, vratite lepo u kesicu, uvijete, stavite u ukosnicu, tako ja radim. I onda nakon nekoliko dana mogu masku da upotrebim ponovo. Meni se ova stvarno svidela. Onda imam jednu masku za čišćenje lica. U pitanju je Velnea Lilie Brand. Izgleda ovako ova kesica.
Ova maska je bila jako interesantna s obzirom da je bila zelene boje, onako nežno zelene boje, ali jako interesantno, nikada nisam videla masku zelene boje, mislim da je otprilike ovako neka boja. Vidjet ćete u vlogu. Maskica mi se stvarno svidela, dakle nanesete na lice, ona je u vidu kreme, sačekate nekih 10-15 minuta, odnosno dok se ne osuši. I kada se maska osuši, samo je isperete toplom vodom, zaista ostavlja onako kožu dosta mekanom. Tako da ništa nisam očekivala, ali mi se na kraju jako svidela, verujem da ću je sigurno kupiti ponovo. Inače je maska za lice sa mineralima mrtvog mora. Bila je fina, uzela sam je za nekih 100 dinara. Treća maska koju sam potrošila jeste ova Afroditina. U pitanju je maska za detoks i ja sam bila ubeđena da je ovo isto neka kao glinena maska koja će isto da mi zategne kožu. Međutim, ovo je skroz suprotno, ovo tako lepo hidrira kožu, tako je lepo nahrani, koža bude jako mekana, ovu ću masku isto sigurno kupiti ponovo. Unutra se nalaze neke sitne, kao granulice, kao sitne peeling čestice, ne može da vam zameni peeling, ali je svakako prijetno. Dakle, maska je bela i imate neke plave, rekla bih, čestice i onda kada vi to krenete da utrljavate po koži, te kuglice polako počnu da se rastvaraju i da maska dobija tu neku plavičastu boju, jako interesantno. Tako da lepo utrljate, ostavite 10-15 minuta i maska se dakle ne steže, ostaje tako skroz kremasta i lice bude jako mekano nakon ispiranja, tako da mi se i ova maska svidela stvarno i kupit ću je sigurno nekom prilikom ponovo. Dakle, u pitanju je, ne znam da li sam rekla, Afrodita i cijena joj je oko nekih 200 dinara. Potrošila sam za lice ove jedne ampule. Dakle, ovo je kao serum za lice, dobijete unutra 7 komada za 7 večeri, 7 dana. Ne mogu sad ovo da izvučem, evo ga, 7 tih ampulica dobijete i možete koristiti 7 večeri ili prosto kada želite, ne morate koristiti svako večer, možete svako drugo, svako treće, jedno nedeljno, mislim prosto kako vi želite, iako je efekat najbolji ako se koristi svako večer. Međutim, ja sada imam Velnane serum za lice i mislim da za sada neću kupovati. Ovo jeste super ako ne koristite inače serume pa želite da ubacite malu upotrebu, ali ako već imate neki serum koji koristite, nema potrebe kupovati ovo. Probala sam i one sa vitaminom C i one su mi isto bile dobre. I ampulice sa vitaminom C su mi bile dobre, dosta su slične, onako su malo masnjikave, tako da se meni iz tog razloga više sviđa Velnane serum jer nakon njega lice ne ostaje masnjikavo, onako novih ampula da. I ono što neki zamiraju, jeste miris, ima neki baš muški miris, na muški parfem miriše, meni lično ne smeta, ali ukoliko vi to ne volite, onda preskočite. E, ovdje su jedni tuferi. Ja do sada stvarno nisam pravila razliku između tufera. Svi su mi uvijek bili isti, apsolutno nisam razumela osobe koje kažu, e, ovi su dobri, ovi nisu, pa ja nikad nisam videla razliku, meni su uvijek svi bili isti, dok nisam probala ove. E, onda sam shvatila kad neko kaže ovi su dobri, ovi nisu, jer ovi stvarno nisu dobri, meni se nisu svidjeli. Jeste da se dobio 150 komada, jeste da je cijena pristupačna, ali su dosta grubi i tvrdi i baš mi nisu prijali za lice, tako da sam ih većinom koristila za nokte. Za nokte su dobri, za skidanje laka, ali za lice ne. I poslednja stvar za lice koju ću vam pokazati, ali nemojte mi se smejati, jeste krema za bore. Da. Nećemo ništa pričati, nema potrebe ništa da kažete. Znam da imam tek 21 godinu i znam da mi nije potrebno, ali pre jedno pola godine, možda već ima i godinu dana, padne meni na pamet da ja uzmem da kupim kremu za bore, jer jel te meni smetaju ove bore ovde, ove smejalice, ove malo na čelu koje svi imaju i to je normalno. Ali eto, ja sam htjela to, kao meni to smeta i ja kao to moram da rešim, međutim naravno da sam kremu nanela jednom i više nikad, eto, samo istaram želju. Sva sreća da sam uzela u ovom putnom pakovanju, ovoj putnoj verziji, inače stvarno ne znam što bih radila sa tu kremu, verovatno bih je nekome poklonila. Ali evo, krema koju sam ja probala jeste ova Balena Q10, ja sam kuticu ubacila. Ja sam na kraju ovu kremu iskoristila za ruke, ovdje je bilo valjda 5 ili 10, 5 ml, ali bila je fina količina proizvoda. Ja sam imala da namažem ruke jedno 5-6 puta. Jako je slatko ovo pakovanje, tako da ću ovo da sačuvam ako mi nekada bude trebalo za nešto. Sačuvat ću, ali definitivno više neću kupovati, bar ne u narednih 10 godina. Bila je dosta masna, sada da li takve kreme za bore trebaju biti, ja stvarno ne znam, niti se razumem, ali za ruke mi je bilo okej, možda čak i premasna. I stigli smo do šminke, mislim da do sada nisam imala ovoliko potrošenih proizvoda što se šminke tiče. Šutnula sam, odnosno ugurnula sam prstom puder, osjećam da se sve po tepihu raspršalo. Unije živje, evo ga. U pitanju je Farmacy puder koji sam stavila u pom projekat i trudila se da ga potrošim, ali
Mnogo mi je taman, stvarno mi je mnogo taman, ne vredi, u toku leta mi je bio taman i definitivno ću ga baciti, prosto ne treba mi, a već jako dugo ga imam, tako da ga ne mogu nikome ni pokloniti, ja i svakako je dosta već potrošen. Imam ga stvarno dugo, tako da mislim da mu je možda već rok trajanja prošao, bacit ću ga za svaki slučaj, jednostavno ne treba mi. Jedan puder koji sam potrošila jeste ovaj Catrice-ov. Ovo je bio puder ovako u ovim bojama, dakle žuta, ljubičasta, boja kože i zelena. U pitanju je puder koji bi trebao da vam prekrije crvenilo i te neke nepravilnosti na koži koje imate. On jeste bio tako u bojama, ali je na licu bio skroz providan. Ja, kao što vidite, potrošila sam ostalo jako malo, ali već to ne mogu četkicom da izvadim. Ok je, ali nije nešto što bih kupila ponovno, svakako ga u prodaji i nema, tako da svakako nema ni veze, ali je bio ok, mada ja najviše volim da koristim Essence-ove pudere u kamenu. Onda sam potrošila i ovu Trendy Tap olovku za oči, u pitanju je bela, koju sam koristila za vodenu liniju i ova olovka mi je stvarno, stvarno bila super. Dugo sam je stvarno koristila i bila mi je odlična, mislim da je ovo njen broj 005, ne znam da li ih još uvek ima, ja sam ovo kupila pre možda 2 godine na nekom sniženju za, ja mislim, manje od 100 dinara i stvarno sam je super, super koristila. E, imamo onda ovdje jednu maskaru Essence-ovu, ovu maskaru sam jako voljela da koristim i ovo mi je druga potrošena ista. Evo kako izgleda četkica, super je ova četkica i super su mi njihove maskare. Ovo sam potrošila i vrijeme da se pozdravimo, ja sam je već jednom oživela kao što to uvek radim sa maskarama, dodam par kapi ulja i onda se sve ovo lepo rastopi što je ostalo po ivicama ambalaže i onda imate za još sigurno nekoliko korišćenja, a sada je vrijeme da se pozdravimo. Svakako imam i novu i ovdje je jedan eyeliner koji je skoro popotrošen, ostalo je još možda stvarno mrvica, međutim imam nov, a imam ga i jako dugo. Ovo je bio Golden Rose eyeliner i verujem da ga već znate, mislim da ne postoji osoba koja ovo nije probala. Međutim, meni se ovaj eyeliner stvarno nije dopao i ja ga ne bih preporučila. Jako se lako skida, dakle nanesete prstom da prođete, on se skine. Nije vodootporan i to stoji, ali koristila sam i neki koji nisu isto bili vodootporni, a opet se nisu tak tako lako skidali. Dakle, bukvalno prstom ako pređem i on se skine. Tako da ja ovo ne bih više uzimala. Imam trenutno sada jedan Essence-ov koji mi je super. Eto, ovo sam trošila, ali to je to. I poslednji proizvod što se šminke tiče jeste Oriflame-ova CC krema. Ne znam koliko se sada vidi. Dakle, u pitanju je krema sa zaštitnim faktorom 20, međutim, pretamna mi je, baš mi je tamna. Ja sam je koristila možda nekoliko puta mešajući sa nekim drugim puderima, ali se ne vidi se. Mnogo mi je tamna, u svakom slučaju. Stvarno, stvarno je mnogo tamna, tako da ću je dati velikoj mami, ona je već koristila jednu, pa evo da ću je sada i ovu moju neka potroši, jer meni bez veze stoji nova, ja sam je par puta upotrebila, ali stvarno mi je... ničemu ne služi jer mi je pretamna. Idem sada da proverim kupus da mi ne zagori, pa se vraćam da vam snimim poslednju kategoriju, odnosno proizvod za kuću. I kao što rekoh, poslednja kategorija su nam proizvodi za kuću. Počet ćemo od jednog super proizvoda. U pitanju su ove maramice za čišćenje naočara, možete čistiti telefon ili bilo šta drugo tog tipa. Dakle, ja sam ih koristila konkretno za naočare. Prvi put sam probala ovakav proizvod, evo sve sam potrošila, ostale su mi možda još 2 maramice, njih sam stavila u torbicu. Uvek nosim ovu torbici, meni su bile super, ja sam ih uzela u Ideji na nekom popustu za možda 100 dinara, unutra su dobio 50 komada. Onako fino su natopljene, lepo očiste stakla, ne ostanu onako zamazana, zamrljena, što mi je bitno. Tako da, eto, preporuke za ovo ako naletite. Ovo su jedine koje sam probala, sigurna sam da ima i boljih. Ako vi imate neku preporuku, pišite, planiram da probam one iz DM-a koje svi dosta hvale, pa eto, vidjet ćemo. Ali ove su bile skroz korektne za 100 dinara, 50 komada, meni je ovo trebalo par meseci, ja nemam običaj da čistim naočare. Ja ih čistim tek kad shvatim da ne vidim ništa, znači bolje vidim bez naočara nego sa naočarima koliko se zaprljaju i tek tada shvatim da je vrijeme da ih očistim, stvarno nemam naviku. Zatim odnosno jedan, ali 2 kesice, super proizvod. U pitanju je ova so za čišćenje ovih aparata. Ja imam ovaj kao za vodu, za grejanje vode, čaj, kafu, šta god. I meni je stvarno super i ovo koristim jednom godišnje do 2 puta. Nema potrebe da koristite svakog meseca ili mnogo često. I ova jedna kesica vam ide na pola litre vode, dakle sipate pola litra u vaš aparat, stavite ovu kesicu, stavite da proključa, nakon toga prospete i
još par puta isperete, prokuvate vodu prosto da se očisti skroz, da se slučajno ne otrujete, što može da se desi, tako da obavezno više puta isperite. Ovde piše jednom, ali ja to odradim nekoliko puta za svaki slučaj, ali je sus stvarno odlična i očisti kamenac u potpunosti. Ja upotrebujem uvek dve kesice, dakle, s obzirom da jedna ide na pola litre vode, ja stavim litru vode u ovaj aparat, stavim obe kesice i tako prokuvam, ovo je odlično. Potrošila sam jedne vlažne maramice, ovo su bile neke pruva, kako već. Bile su dobre. Ovo je neko veliko baš pakovanje od koliko komada, od 90 i bile su 100 dinara, uzela sam ih samo zato što su bile naravno najjeftinije, šta drugo. Mislim što mi se promenilo svetlo, što sam oko bela odjednom. Nekad mi se desi kada tako približim neku boju da mi se promeni svetlo. Uglavnom bile su dobre. Jedan Palmolive sapun za ruke. Ja volim ove sapune. Iako znam da se neki žale da im isušuju ruke, meni ne. Ne znam, meni su super. Uzela sam ovaj običan sa medom i mlekom, valjda, ili... Da, dobar je bio. E, potrošila sam dva omekšivača za veš. Ovo koliko je bilo lepo. Dakle, u pitanju je grejpfrut i neki cvet. Ali ovo je bilo fenomenalno. Naravno, na meni nije bilo za 67 pranja. Jer ja to stavim, ne pitajte koliko. Ali ovo, toliko lepo miriše. Ja ne mogu. Ja ne mogu sada prestanem da mirišem ovu bočicu. Uf, savršen miris, savršeno ovo probajte. Toliko lepo miriše, osvežavajuće, onako prelepo, prelepo, prelepo. Uzela sam ga u Rodi na nekoj akciji za ispod 500 dinara, mislim, da je bilo ovo pakovanje. I ima dosta proizvoda, ima koliko? Litar i po sigurno. 1680 ml. Tako da preporuke ako na ovo naletite. A drugi koji sam potrošila jeste ovaj silen i jadan, sve je napadala prašina njega. Ovo je isto bilo lepo, mada bi se onaj za nijansu više svidio. Ovo je baš miriše onako kremasto, pomalo na vanilu, ali ne previše. Ne miriše na vanilu kao ni sa zlatnom orhidejom, iako nema veze s rezom što ja pričam, ali on je recimo Lenorov sa zlatnom orhidejom, on miriše malo na vanilu. Ne znam, neka mešavina prelepa, baš na neki parfem miriše, tako da i ovo mi se stvarno svidjelo, samo što ovdje ima dosta manje, ovdje ima 1200 ml, ali je takođe jako lep proizvod. I posljednja stvar koju sam potrošila jeste jedan tečni sapun za ruke. U pitanju je neki Meko, tako se zove, sa bademom i hibiskusom, jako lepo miriše. Zbog mirisa sam ga uzela. Svakno baš fino miriše, zadržava se miris na rukama. Ovo je neka naša proizvodnja. Znate već da ja po pitanju sapuna tečnih stvarno nisam probirljiva. Uzmem koji je najjeftiniji. Ovaj je bio 100 dinara ili 100 neki dinar, tako nešto. Litra sapuna se dobio, što je meni bilo super. Jeste malo ređi, jeste se malo brže troši, ali mu stvarno ništa ne fali. Ja sam bila stvarno, stvarno zadovoljna. I eto, to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da ste uživali, da su vam se svidjeli moji potrošeni proizvodi. Ako jesu i ako vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me obavezno i na Instagramu. U komentarima mi pišite šta ste probali od ovoga, kako vam se proizvodi sviđaju i ako imate još neki predlog što bih to mogla da isprobam, neki predlog za neki naredni video. Hvala još jednom na gledanju, ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!